Dragi gledoci i slušoci, dobrodošli u 9. epizodu podcasta Biznis priče. Kada ljudi čuju biografiju današnjeg gosta, budu u fazonu kako ja ne znam za ovog čoveka, da li je to moguće. Današnji gost je jedan od najpoznatijih domaćih srpskih naučnika, inovatora i sad se pitate kakve veze imaju biznis priče sa inovacijama i naukom. Današnji gost je bio 3 puta proglašavan za najboljeg menadžera i inovatora u Nemačkoj, pod njegovim vođstvom procvetala je kompanija Varta, dobio je 3 Oscara za tehnološko dostignuća sa kompanijom Ari, studirao sa Angelom Merkel, sarađivao sa Steveom Jobsom, iza sebe ima preko 680 patenata, profesor dr. Dejan Ilić. Profesore, dobrodošli u Biznis priče. Hvala vam na pozivu i svako dobro vašim slušalcima i gledalcima. Da li je istina da ste fakultet fizičku hemiju na kojoj ste doktorirali upisali sasvim slučajno zato što ste tada trenirali odbojku i da biste dobili Boost Plus karticu upisali ste fakultet? Pa odmah jedna preporuka sa ovim pitanjem, jedna preporuka za mlade. Ja nisam hteo ništa da studiram jer sam igrao odbojku i kad igrate kao mlad odbojku još u Partizanu, onda ste na neki način popularan, znate vaše okruženje, znate sve te devojčice koje vas prate i nije mi je stalo uopšte bilo šta da se dalje usavršavam u tom dobu. Međutim, majka me je stalno terala, prigovarala i što se ono kaže, igrala po glavi. Tako da sam ja otišao na fakultet da izaberem da upišem onaj gde nije bilo prvog prijemnog. A onda kada sam ga upisao, otišao sam drugi put na fakultet fizičke hemije koji se nalazi na Prirodno-matematičkom fakultetu da bi overio drugi semestar, to je bio početak februara, a overa semestra je trebala da bi se dobila markica za prevoz. Ako ste overili ili bili student, vi ste dobili popus za tu markicu s kojom ste mogli mesečno da se vozite svim gradskim prevozima po Beogradu. I to je jedna živa istina da sam drugi put otišao na fakultet u početkom februara. Znači, prvi savjet za vaše slušaoce, fakultet neće da završe onaj koji ga nije upisao. Ja sam imao sreću da sam ga upisao i završio. Sad možda jedna druga preporuka, kako sam ga završio. Tog istog dana kada sam otišao na fakultet da overim drugi semestar, na glavnom izlazu iz Prirodno-matematičkog fakulteta, ja sav srećen što sam dobio pečat u indeksu da sam overio drugi semestar, izlazim skakućem niz stepenice i srećem jednu grupu studenata gde su bile 4 besprekorne odevene devojke i jedan muškarac. I sada ne znam da li sve smijem da ispričam ili ne. Može sve. Ali pošto su mladi u tom pitanju bili, znate, ja dolazim iz provincije, Smederevo možda danas nije provincija, ali pre 40 godina je bila provincija u poređenju sa Beogradom. I ja u prolazu čujem da jedna zgodna devojka kaže svojoj drugarici, ajmo da popušimo jednu kod konja. A kod konja je današnjeg spomenika je bila poznata poslotičarnica ili kako vi danas to kažete kafe i tamo se išlo na kafu i cigaretu. A ja moram da priznam, seljak iz Smedreva, to jest iz Selevca, čuje to i onda dam jednu opasku glasno i jasno zašto ona da ide da popuši kod konja kad to može odmah da uradi. Onda je tu nastao tajac i onda jedan puto su beogradska deca počela da viču seljačino, nekulturni, šta ćeš ti ovde, ovo nije za tebi i ostalo. I ja sam počeo da se branim, sav sam pocrveneo i postiđen sam napustio fakultet i otišao razmišljajući da li je moguće ja da sam toliko nevaspitan i neobrazovan, dolazim iz porodice prosvetnih radnika. Ali meni je nekako bilo to simpatično. I zamislite, ja odlazim posle jedno 3-4 meseca ponovo na fakultet, kad ja srećem sve 4 devojke koje su mi rekle ono. Ja to nisam zaboravio, one su mene zaboravile, ali ja nisam zaboravio kako sam se postideo pred njih. I zamislite, sve 4 su upisale fizičku hemiju.
Da vam kažem ko je bio od njih, bila je unuka Pavla Savića, koji je bio predsjednik Srpske akademije nauka, koji je radio sa Marija Kiri i ostalo u Parizu, znači jedan od najviših naših naučnika, koji je poslije vodio i Vinč, institut u Vinču, znači njegova unuka Danka Savić. Onda je bila Bojan Radak je bio, otac mu predavao na fizičkoj hemiji i direktor isto jednog dela Vinče, majka mu predavala na fizičkoj hemiji. U dobro ste društvo upali. Onda je jedna Rajh Tijana, ćerka najpoznatijeg advokata u Beogradu, jevrejskog porekla. I još jedna Jelena, koja je za mene bila najzgodnija. I zamislite sada, ja gledam njih, prilazim i kažem da se izvinem i onda su one mene počele da kritikuju, ali uspostavimo jedan kontakt i ja počnem zbog njih, ili bolje rečeno zbog Jelene, da dolazim na fakultet. Zamislite ti to. I kad ti se neko svidi, bila je ta nezgodna situacija, sad smo se razumili, počeli da razgovaramo, oni su primetili da ima nekog sadržaja u mom karizmatičnom ponašanju i opasci koju sam izrekao. I odjedan puta ja posle svakog treninga dolazim svakog dana u biblioteku, sedim, učim, znači drugi savjet je, dobro društvo može da vas povuče i na bolje i na gore. Ja sam imao sreću, to je treći ili četvrti put u životu, da sam upao u to sasvim slučajno dobro društvo i to me je društvo povuklo. Tako da ja svakog dana od negde maja, juna meseca dolazim na fakultet i fizičku hemiju završavam za 3,5 godine. Nisam bio najbolji student, u proseku 8-9, oni su imali svi desetke, njih svo četvoro ili petoro, ali mene se žurilo i hteo sam što pre da završim, da bih napustio Srbiju i da bi se odmetnuo i dokazivo dalje u poređenju sa mojim vršnjačkim iz inostranstva. Znači, dobro društvo to je bila, gledajte s kim se družite, kako se družite i zbog čega se družite. Nego družiš se uvek zbog koristi, družiš se vrlo često zbog karaktera, zbog karizme pojedinih ljudi i da vam je interesantno i da možete da se smijete pri tom druženju, da imate ne samo zabavu, nego da imate nekako zadovoljstvo koje vas i umno ispunjava. To je drugi savjet za mlade. Sad idemo na treći, opet možda delom moje sreće. Dolazimo na fakultet, završavam, diplomiram pre roka i srećem na fakultetu profesora fizike koji mi je predavao i to je bila subota popodne, ja sav radosan pozdravljam se s njim, razgovaram i on mi kaže šta radiš? Pa rekao, evo ništa, sada se spremam, najvjerojatnije idem za Ameriku na post doktor studije i on kaže, ja zamisli, trebalo je, Slobodan je naš kolega, da krene za Dresden. Moram da priznam, u to vreme nisam ni znao da je Dresden, da je bio u istočnoj Nemačkoj, a ne u zapadnoj Nemačkoj, jer je bila tada Nemačka podeljena. I kaže, povredio se, polomio nogu i neće moći da krene. I mi tu pričamo o tome i on meni kaže, a to je petak, a treba da se kreće ponedeljak ujutru. Vozom se tada išlo, naravno. I on meni kaže, a što ti nideš, kaže, ako ništa ne radiš, što ti nideš? Ja stopak gledam da li je on normalan ili idem za Dresden, ne znam gde je Dresden, u kom delu. Ja znam za Minhen i Frankfurt i to je to bilo, i Stuttgart možda. I meni prođe nešto kroz glavu, ja odem kući i pričam svoje majci, koja je mnogo zaslužna za moje obrazovanje, što me je naterala da odem da upišem fakultet. I ona kaže, jo, sine, tamo si završio, gde ćeš sada, da ideš opet od kuće, neće majka da te viđe. Odem u selo, rodno selo, kod mog deda u Selevac, a on kaže, sine, gledaj, ono što je dobro za tebe, mi nismo siromašni, ali da znaš, ako ne uspeš, imaš gde da se vratiš. To mi je dalo sigurnost. Znači, to je na treći savjet, kad se družite, imate potporu u familiji, onda možete sve da uradite i da uzmete sav rizik na sebe, kao mlad čovjek isto. I treba ga uzimati, zato sam, to je možda i četvrta poruka, bez rizika nema nikakvog prosperiteta, u bilo kom pravcu. I
Ja poslušam taj dedin savjet, pozovem profesora već u subotu ujutru i kažem mu hoću da idem. Znači od subote negde 11-12 sati do nedelje popodne sam imao vremena da se spremim, spakujem i krenem u nepoznato. Jeste saznali gdje je Drezden tada? Saznao sam Drezden gdje je tada, ali sam zaboravio jednu vrlo važnu činjenicu i dobro je što sam je bio zaboravio, jer ja iz familije nisam poneo sluha za sobom, a jezici mi nisu dobro išli. Ja sam totalno zaboravio da ja treba da komuniciram tamo sa ljudima. I kada sam stigao u Drezden, mene je bilo sasvim jasno da ja ne znam, em što ne znam engleski, em što ne znam nemački, učio malo u gimnaziji ruski i francuski, ali s time ne idete dalje u Drezdenu. I onda su bile te prve poteškoće koje su me sputavale da kofer sa svojim stvarima nedelju dana ne raspakujem. I svako večeri sam pomišljao da uzmem samo taj koferčić, sednem u voz i da se vratim nazad. Izdržao sam to jer opet pratim jedan deo sreće. A susrećem jednog Bugarina koji je već bio tu i kaže, gde ćeš da ideš sada? Kaže, idem na trening. Kakav trening? Kaže, igram odbojku. Rekao, super, mogu ja da idem. I onda odlazim na trening, u to vrijeme te u Drezden, Tehnička univerzitet u Drezdenu, imam ekipu koja je igrala u prvoj ligi istočne Nemačke. Odlazim s njim, slažem se s njim dobro, ulazimo, ja od početka, posle mjesec dana treninga izde, igram u ekipi u prvoj ligi, znači odbojka me spasla i slučajni susret sa Bugarinom me spaso da ostanemo, inače bi verovatno zbog teškoća komunikacije i ostaloga bi otišao. Imam sasvim dobru temu, aktualnu temu, gde posle možda jedno godinu, dve dana, opet uz neku sreću u jednom kafe, Moka kafe u Berlinu, upoznajem u to vrijeme jednu ekstremno popularnu djevojčicu sa 19 godina, već sa 19 godina evropska prvakinja u klizanju, Katarina Witt. Vi mladi vjerojatno ne znate, ali znate možda po tome što je bila glavna promoterka i osvojila je zlato na olimpijskim igrama u Sarajevu. A danas je legenda toga sporta i ne znam kako bi je nazvao, možda kao Jordan u košarci ili tako nešto u to vreme u klizanju, umetničkom klizanju. Upoznajem tu nju, ona je bila zaštitnica istočne Nemačke, i to jest predsjednika Honeckera, od nje je sve polazilo, vrtelo se i mi se tu upoznajemo se malo dublje, njena trenerka ne da nam da se vidimo, susrećemo i ostalo, mi to ipak radimo i verovatno se to vrlo brzo pročulo i mene na fakultetu daju odgovornost da vodim čitav razvoj za prvog pacemakera u istočnu Nemačku. Ali to je bio prestiž projekata gde je zapadna Nemačka nije imala pacemaker za srčane bolesnike, a ja još uz to radim bateriju litijum jodid koja se primenjuje za pacemakere. Tako da, nedaleko od Drezdena se gradila jedna fabrika, ja u roku od godinu dana postajem direktor te fabrike, vodim čitave doktore sa mojim malim nemačkim i malim pomoćnim engleskim. I završavam prvi pacemaker koji je uopšte bio u to vreme u Evropi, 83. godine. Jedino je firma iz Amerike, Eagle Picture, imala jedan pacemaker koji je bio sa životnim dobom od 5 godina, mi prvi put dajemo 10 godina i tada postaje Nemačka jedan prestiž objekat, prestiž dama koja je tu bila, a predstavlja se čitava Nemačka. Ja dolazim u svetlo svetlosti istočne Nemačke, onda idem po skupovima, simpozijima i ostalo, upoznajem druge ljudi svih ostalih evropskih zemalja, jer kao Jugosloven tada sam mogao da putujem, istočni Nemci su bili sputavani u putovanjima, tako da pronosim na neki način tu slavu i popularizaciju sporta, nauke i obrazovanja. U kom ste tu trenutku poznali Angelu Merkel? A nju poznajem, ta story se završava, tad sam već bio direktor, bio već veliki, na neki način veliki, i odlazim da završim svoje određena merenja. Baš se radilo da se da 10 godina
A garancije za taj pacemaker, koje su ugrađivo ispod kože i spašavao na živote ljudi, koji su bili srčani bolesnici, i odlazim u Leipzig. Tamo sam radio, jer je u Leipzigu bila određena laboratorija koja je imala za određene merenja i naravno to je bila vrlo uska saradnja između nauke i medicine. Odlazim tamo i odlazim u isto fizičko-hemijsku laboratoriju. I upoznajem, to je bilo možda jedno 6 mjeseci ili 8 mjeseci pre mog branjenja doktorske disertacije. A uz to, ja sam već bio malo razmažen zbog takvih malih uspeha i drugo, nosiš iz sebe nešto što ti kao nekakvu srpsku gordost daje. Srpsku gordost i ponos i naravno ja sam priznavao socijalizam onoliko koliko sam mogao i zbog Katarine Vit sam se usudržavao, ali nisam mogao da prećutim neke određene promjene koje su možda dovodile do određenih zaključaka. Da biste u istočnoj Nemačkoj to vrijeme odbranili doktorsku disertaciju, morao da se prolože ispit ML, a ML je skraćen za marksizam u lenjinizam. I onda sam ja na posljednjem, i to radite čitavo vrijeme, sve 3 godine polažete određene ispite i ostalo. I ja od jedan puta sukobim se s mišljenjem sa jednim profesorom. On mi tu uzme za zlo, prijavi me, onda počinju tu, ja s jedne strane na neki način ponosan na ono što sam uradio tehnički, radim dalje, to sve ide kako treba, ali s druge strane nisam socijalno i komunistički podoban. Politički podoban. I politički podoban, dobro, ja se nisam bavio politikom, ali nisam bio ono i politički uklapali šablon, da. Jer si morao to da bi bio i još istaknuti, ti si morao da budeš tačno u kockici koju su oni propisali. I oni prijavili Štaziju. I to sam dobio odmah praćenje. I imam jedan trenutak kad ja parkiram auto, na primjer to vreme sam i vozio auto jer sam dolazio iz Srbije, imao novca, počeo da zarađujem. Parkiram u Nakras i dolazi jedan gospodin iz, sećam se u Warburgu, lepo obučen, i kaže meni: gospodine Iliću, da li mislite da ste dobro parkirali auto? Onda je mene bilo saznanje da me svaki korak mi prate. I ja se odlučim i pitam da li ja mogu da polažem ML u Leipzigu, jer sam znao kod ovoga nikad neću da položim, time nikada neću da dođem do ovoga. A čim su počeli da me prate, onda sam već bio na putu straputnice. I oni meni to za svu sreću odobre i ja počinjem brzo da dolazim u Leipzig, radim svoje merenje, idem na ML časove, onda držim se malo više za jezik. Ali dalje teram svoju neku, guram svoju priču gde iznosim nekakav zdrav razum i nekakve zdrave kriterijume ono. Ali uspeli su mi da me nateraju zbog toga da to je bilo pred leto, proleće 83. čini mi se, ili 4. ne sećam se više, da pročitam 12 kapitala od Maxa Englesa. Znate što znači 12 knjiga? Moji drugari idu, šetaju se, idu na plažu, a ja sedim i čitam Maxa Englesa. Ali dobro, to je jedno dobro iskustvo bilo. Susrećem dve drugarice. Moram da priznam, jedna je od njih zgodna, otvorena, druga je malo povučena, radna i disciplinovana. Počinjemo da se družimo, ja ih pitam nešto, one mene pitaju, počinjemo da se družimo i saznam da je ona, jedna od njih, ćerka jednog sveštenika. I onda mi to bilo neobično. Otko svešteniku u toj priči, da, socijalizam. Jer čerka sveštenika, ona doktorira na fizici, ali radi u fizičko-hemijskoj laboratoriji. Ona je 3 godine starija od mene. I sa imenom Angela Merkel. Niko nije znao ko će, šta će da bude od nas u tom vremenu. Mi se družimo, ja se družim intimno sa njenom drugaricom još uz to. Provedimo jedno lepo vreme, 6 do 8 mjeseci ili ne znam koliko je bilo. I imamo jednu lepu story koju danas pričamo kad se sretnemo i vidimo ili čujemo. To je bio slučajan susret i odmah posle toga, kad sam završio fakultet, odslužio vojsku, ja opet u tom Sarajevu gde je bila Katarina Vite, zvezda,
Ja uzimam jednu ponudu kod Varte, to ću da vam ispričam kako to je možda sljedeća poruka. I kada otvaram prvu fabriku, ja pozivam Angelu Merkel, koju nisam znao, da ona umeđu vremenu postaje ministarka za životnu sredinu. I ja nju pozivam, onda smo se lijepo sreli, sastali u Elvanganu, ispričali, ona mi pomaže svojim uticajem, ja dobijem beskamatne kredite. Za Vartu, tako? Za Vartu i ostalo, tako da nam od tog vremena putevi nam se susreli u zapadnoj Nemačkoj. Vi ste prešli, kada ste prešli u Vartu, preuzeli ste prvo, rekli ste da ste izabrali Vartu zato što ste vidjeli da možete najveći uticaj tu, da napravite najveću reformu, da napravite u toj kompaniji, i onda preuzimate jedan, da kažem, u to vreme lud potez da prebacite proizvodnju Varte iz Singapura u Nemačku u to vreme, što je bilo lud. To je posle došlo, ali je samo još jedan možda. Sada ovo da zaključim, ovo su dva. Znači, opet dobro društvo vas vodi napred, gledajte da razmenjujete iskustva, saslušate, ali ipak radite svoj mozaik. Ja nisam tip da kažem da je meni neko uzor, niti preporučujem bilo kome da ima nekakav uzor. Ja sam za to da svako od vas mladih uzme nešto od oca, majke, druga, prijatelja, sagovornika i ostalo, i onda gradi svoj mozaik ko pločice kupatila. Svaka pločica ima nešto drugačije i to je vaš karakter, vaša karizma, gde vi sebe predstavljate kao ličnost. Znači, ne izbegavajte druženje, ne izbegavajte kontakte, možda će vam ono i doneti. Ja da se nisam sreo, ja nisam imao potrebe sa Angelom Merkel i njenom drugaricom, uopšte bilo šta da razgovaram. Da nisam saznao činjenicu da je ona ćerka jednog sveštenika, a došla je doktor nauka, već što je bilo nelogično u to vrijeme, nikad ne bi ni progovorio sa njom. Znate. Ne bi ni znao da smo bili zajedno. To je možda neka dalja pouka, ili ne bežite od kontakta i saslušajte. I jedna velika mudrost, što ja možda i sam dugo, dugo godina učio, učite od početka da nekoga saslušate. Da ga saslušate do kraja i da čujete šta je hteo da kaže. E, sada, još jedno možda malo iskustvo što može mladima da podnese. Ja sam u to vreme, rekao sam, dolazio do nekih uspeha u tom delu, naročito nauke i ostalo, i imam ponude da radim u jednoj, drugoj, trećoj firmi. Umeđu vremenu ja odlazim, posećujem jednu, drugu, treću firmu, i ne gledam u to vreme toliko novac, jer moja vizija i kasnije je bila da je do 30. godine, ja sam već bio doktor nauka sa manje od 25 ili 24, dajte da ulažem u obrazovanje do 30. godine. Ispričat ću vam posle šta znači kako delim životne periode. I u tom vremenu ja odlazim i posećam slučajno Vartu, ali zamislite, Vartu posećam u jednom delu koje se zove Nemački Sibir. Ja odlazim 2. maja, jer se 1. maja nije radilo, iz jednog sa fakulteta gde sam hteo da budem asistent. To je počeo samo mesec dana ili dva, ne znam, ne sećam se više, kod jednog vrlo poznatog profesora Lorenca. I uvijek sam maštao da ću ja da budem da igramo i dalje odbojku, i da u Karlsruhe gde sam bio, i isto je bio odbojkaški klub, i da budem čovjek belog mantila. Odlazim ja, 2. maja sam imao ponudu Vartu, koju sam pre toga 6 mjeseci odbio, jer nisam htio da idem u nekakav istraživački centar kod Frankfurta, i arogantno odbio. I taj koji vodi intervju, on kaže, kad odbijate Vartu, ja nisam ni znao koliko je to Varta baš bilo u to vreme velika, odlazim u jednu fabriku Varte, iza Stuttgarta 80 km severoistočno. Kad 2. maja ono pao sneg. I oni mi obezbedili hotel, ja došao 1. maja i počeo je snežić. Kada je ujutru ustao, ono sneg, 5 cm. 2. maja pao sneg. I ja sam rekao, Bože, slatke, ovde nikad više neću da kročim. Odem ja, oni meni pokazuju, pričaju šta, kako, ja mlad doktor, ono obećavam. Njima kao obećavam, i oni mi pokazuju, rekao, dajte da vidim proizvodnju. Kad ja uđem u proizvodnju, ja pogledam ljude, oni u čizmama do kolena, ko ribar. I onda ja u trenutku se kažem samom sebi, ovde sve što budeš uradio, može da bude samo dobro. Jer je toliko loše bilo, da kad ja seljak i selevca nešto budem uradio, da će to da bude dobro. Da se oduševe. I ni to njima, naravno, to sam rekao samom sebi, i onda sam rekao njima, i onda su mi pričali, znate, plata može da bude toliko, kad znamo koliko radite u 6 mjeseci.
Ja sam rekao, to me ne interesuje, interesuje me kako ja mogu da dobijem saradnike i da li ja mogu da imam otvorene ruke da biram svoj tim. Oni su me pogledali i šta ja sad to tražim, ko sam ja da tražim nešto, a došao sam kao mladi razvojni naučnik. I jedan HR kladars koji je posle bio radi, ja sam ga sve vreme držao da bude zadužen za personal kad sam postao prva glava Varte, pa rekao što da ne. Oni su se svi iznenadili i ja sam uzeo ugovor i rekao sam za svoj godišnju primanja, neću da insistiram na mesečnim primanjima koliko će da bude, ali sam vrlo zainteresovan da se dogovorimo, kad vi to budete odlučili, koliko će moj bonus da bude. I onda su oni mene pogledali još jedan puta, pa kaže, kako da merimo vaš bonus? Pa ja sam rekao, dogovorit ćemo se kako da merimo, tu ima dosta da se radi, koliko ja vidim, šta bi sve moglo da se radi. Oni su rekli, pa, a kad ste toliko ambiciozni, mi ćete da vam omogućimo sredstva, a vi gledajte šta možete da uradite, imate 3 godine vremena. I onda 3 godine bilo predugo za mene, jer sam se već spremao da idem za Ameriku da radim postdoktorske studije koje mi leže kao ponuda. I ja počnem da radim i odmah sam, pošto sam dolazio iz litijuma, napravio prvo litijum i odid baterije za pacemaker, pratio sam elektronska zbivanja tih početkom 80. godine koje su bile vrlo progresivna, pratio sam razvoj čipa, to je bilo odlučio za mene, i Intel prvi put stavlja na tržište novi čip koji zahtjeva 2,7 volta napon. I ja se tu uduševim i pravim brzu laboratorijom, odlazim, oni mi stvarno daju verksojge, alati i ostalo, to da mogu da radim što hoću, ja radim danonoćno i ništa ne pričam. Oni mi daju zadatke da pratim proizvodnju, da pogledam šta se radi, kako šta možem da poboljšam. Ostalo, ja to radim, ali usput radim ono što je za mene. I daju mi toliko budžet da ja kupujem opremu, kupujem aparate, imam skoro sve kao na nekom univerzitetu. Ja se oduševio i to mene oduševljava. Ja, na primjer, do 1 sat iz laboratorije ne izlazim noću. I ja stvaram brzo prvu litijumsku bateriju sa koja bi ima prosječan napon veći od 2,7 volta i dopisujem se je sa jednim iz Intela, razvojnim dizajnim inženjerom u Americi, i on meni šalje performanse ovako, šta bi to trebalo da bude. Ja sav oduševljam, uzimam to, sklapam elektrohemiju, katodu i anodu kako to treba, i pravim prvo meranje i šaljem njemu za Ameriku. On se oduševio. Pa kaže, pa desi, pa to je to, to je ono, nama ni Sanyo, ni Sony, ni Panasonic, nikomu ne pomože. Kaže, to je to. I sad, znači, vi ulažete dosta rada, mora da se ulaži rad. Riziko, radim ono što oni ne znaju, to preuzimam riziko na sebe, to je drugo da, ali radim i ono što mi oni kažu. Ali zato radim 15, 16, 17 sati dnevno. I ja nosim u ruci na jednom treju, na jednom držaču za te baterije, i vlasnik Varte je Herr Quandt. A Herr Quandt je poznat industrijalac u nemačkoj industriji koji je kupio Vartu. Poznat je i po tome što je imao, gde su mu logoraši za vreme Drugog svjetskog rata radili u baterijama za ubodove i podmornice. Ali ipak je veliki, to ima mrlju Drugog svjetskog rata, ali možda mora da radi. I u Elbogenu, gde je počela proizvodnja, radili su se zvučnici za borbene avione za Drugi svjetski rat. I on stoji na kapiji, već je ostareo, 81 godinu ima, 90% je gluv, i prolazi pored mene, ja mu kažem dobar dan. On mi knimne glavom i kaže, ej, dete, šta ti to radiš? Onako, on se očinski ponašao prema svima. Pa ja mu pričam i on kaže, pa to je mnogo malo, kaže, ta baterica je mnogo malo. Pa korijestre koji ima samo 6 mm prečnik i 2,1 mm visinu. On se oduševio. Pa zar je to moguće? Kako to može da napravi da je ostalo? On meni kaže, a za koliko to možeš da prodaš? Pa rekao, najmanje za jednu nemačku marku. A on njegovom filozofijom. Kaže, ovo je nemoguće. Kaže, ona je manja od jedne nemačke marke,
A vredi toliko, a vredi jednu nemačku maru. Kaže, a koliko ti to možeš da napraviš? Pa rekao, zavisi od investicije, kako šta možemo. On mi odmah kaže, slušajte mene, dete moje, idi gore kod Herr Schulza, on je bio čovjek koji je bio od njegovog poverenja, nek ti on da novca koliko tebi treba da ti napraviš prvi milion komada i kad napraviš dođite kod mene. On je dolazio, na primjer, u Vartu jedan put u godinu dana. A ne smije da se zaboravi da je 70-ih godina, to je bilo 87. kod Varte, kad sam ga ja sreo na izlazu ili na ulazu u firmu, a 70-ih godina, on je toliko, do 70-ih godina je on toliko zaradio od baterija, koje nije bilo i Varta je bila i ostala najveći evropski proizvođač baterija, da je kupio skrhani Bayerische Motorenwerke. A Bayerische Motorenwerke znači danas BMW. I dan danas njegove posljednja supruga i posljednja čerka i sin imaju najveći paket na BMW-om, znači familija još uvijek upravlja BMW-om. To je jedina firma gdje je još automobilska firma gdje familija upravlja jednim tako velikim gigantom automobila. Znači on napravio pare na baterijama i kupio BMW kasnije. Kupio, Bayerische Motorenwerke su bili skrhani u crvenim brojevima, kupio je, onda možete da zaradite, da vidite koliko je on tu zaradio. Ali 80. Te 6. 7. godine kad sam ja njega sreo, 85. sam počeo kod Varte, 87. ili 8. kad sam ja njega sreo, BMW je već bio na uzlaznoj putanji, onda je došla prva ona serija trojke ili petice, ako se sjećate stare, ali to već 40 godina prošlo ili 30 plus, i počela uzlazna linija BMW-a. I ja odem kod Herr Schulza, dobijem investicije, oni su se svi začudili koliko sam ja rekao, a ja da bi imao sigurnost, ja sam rekao mnogo više. Nije prošlo nekih godinu dana, mi pravimo to i dolazi potpuni uspjeh na čitavom tržištu elektronske industrije. Varta više ne može da se odbrani narudžbina. Pravimo baterije za memory backup, real time clock, a znate, svi mladi verovatno danas znaju, mnogo dobro znaju, u svaki čip mora da dođe sigurnost preko napona i struje. I to ide vrlo dobro jedna baterija. A sve što je manja baterija, to je bolje jer jedan motherboard, čitava ta elektronika koja služi kao osnov za sve uređaje, pa i mobilan telefon, što je manja i lakša, to je bila velika prednost. Tako da uz to još i mi pravimo, dajemo nekakav kao trend, a da nije važno koliko je baterija dugačka ili široka, ali da bude tanka. I onda kad sam prvi put izbacio baterije koja je bila samo tanka 0,5 mm, onda je bio smak sveta na nekav naučni jezik rečeno. Tako da ja vrlo brzo iz razvoja preuzimam razvoj kvalitet kontrole proizvodnje i za nekih 5, 6, 7 godina preuzimam čitavu Vartu. I u kom trenutku vas kontaktira Steve Jobs da mu napravite bateriju? A Steve Jobs, ja sam je smislio sa mojim timom jednu drugu bateriju. Vi znate da Steve Jobs je 70. neke godine bio izbačen iz svoje firme. Da. Bio je čak godinu, dve dana na polju, a kad se vratio, mi pravimo za njega Macintosh, a to je današnji desktop, kako ga mi zovemo, bridging bateriju. A bridging bateriju, to je bilo za njegov prvi laptop, kada danas vi imate da osigurate ono što radite na softverima, pa imamo osigurate uvek. Tada nije bilo toga, iako vam baterija slučajno nestane, to je to. Vi ste izgubili ono sve što ste radili. A mi napravimo jednu bridging bateriju, ako se to desi, da ona može da premosti vreme od kada ste izgubili struju od glavne baterije do nekog određenog vremena dok se vi setite da treba ponovo da napunite. I to je bilo nekih 5, 10 ili 15 minuta dovoljno, ali da ne izgubite ono podatke. I zato smo mi zvali bridging, da bridge vreme od nestanka struje kod glavne baterije dok se neko ne seti da uključi ponovo i da počne da puni baterije. A kad se vratio, ja mu odnesem tu bateriju u Cupertino, on nas čak nije primio, njegov razvojni inženjer nas je primio, je bio toliko pod stresom, on je uzeo to iz marketinških toliko ispromoviso
da je rekao da za njegove ove laptopove su neograničenog trajanja. Misleći da ne možeš da izgubiš ono što jeste, a nije mislio da, onda su svi razumili neograničenog trajanja da, da jedna baterija traje neograničeno. Da, da, da. On se uvek ograđivao posle šta je hteo da kaže, šta je rekao, ali to je tako bilo, ovaj, neograničen ovaj laptop od Steve Jobsa, koji to vreme nije bio popularan, moram da priznamo, i bio je vrlo strog i ostao je strog. I ovaj, ja ga susrećem na jednom seminaru ili simpozijumu ovaj, u Parizu, gde je bila ovaj, promošena elektronika. Oni su to vreme od Siemensa kupili, ovaj, vrlo se malo zna da ovaj, mobilni telefon se rodi u Nemačkoj kod Siemensa, pa Siemens prodao licencu Francuzima, Francuzi su prodali dalje ovaj, Amerikancima. I susrećemo se na jednom i on mene ovaj, pričamo ovaj, tako nešto i on dolazi i priča ovaj, sa tim razvojnim inženjerom kod njega koji je bio. Ovaj, meni kaže, e, ovaj, vi biste mogli da nama nešto napravite. A mi uopšte u to vreme kad se on vratio, posle godinu dana, nismo znali, on je počeo da promesi laptop i Macintosh, ovaj, ali nismo znali da će onda da krene u svet muzike. Tek je počeo, ovaj, iPod, da. Da, posle iPod, mobilni telefon i ostalo. I ovaj, pa mi kaže, mi bismo mogli da sarađujemo. Zove on Vartu, to je s mene ili nas, ovaj, u Cupertino, mi odlazimo, ovaj, on ulazi, imaju ogromnu zgradu ovaj, u Cupertino, on dolazi, mi dolazimo 8 sati ujutru, on već u šorcu i patikama trčao je. I kaže, ovaj, good morning, ajdete se, ovaj, ajdete sam. Mi ulazimo u biro, on slače na njegove sportske gaće, slače ono, i ovaj, uzima neku trenerku, onako, niti ide da se tuširuje, niti bilo šta, i kaže, ovaj, what can I do it for you? I mi mu kažemo, zašto smo došli? A on kaže, dobro. Ja kaže, ali slušajte, nemoj mnogo da me pričaš, kaže, slušaj, ja idem sada da se sredim. Ovaj, ja hoću jednu bateriju koja ima toliko i toliko ove energije, hoću bateriju koja je antimagnetična i hoću bateriju koja se ugrađuje ovaj, u uređaj, a ne može da se menja. I sad ovaj, jedan i drugi uslov, a on će da mi da koliki je prostor za bateriju. Sad, jedan i drugi uslov su, ovaj, nisu diskutabilni, ali kad je rekao ovaj, da ne sme da bude antimagnetična, a svi znamo da bilo koje kućište od baterije se pravi od metala, svaki metal je magnetičan. Ja sam kao onda sve znajući u to vreme, već sam bio tad u punoj snazi, ovaj, umnoj i stvaračkoj, a kažem da je to nemoguće. A on meni kaže, thank you so much. We see each other next time. Mi sad gledamo jednog drugog. Šta da radimo? Šta da radimo, kako da radimo? I on inženjer pokazuje i mi ustajemo. Idemo. Ko pokisli pacovi, ko pokisli miševi, još gore se osjećaš nikako. I mi na izlazu da zatvorimo vrata i on mi kaže, ako se ipak nešto setite, samo me pozovete lično. A to sam ja prečuo. Ja odlazim odmah na aerodrom, vraćam se istim avionom kako sam došao, pre tokom dana uveče sam došao, ujutru se taj avion vraća u jedan sat, poleće, sećam se, Lufthansa je uvek vodila za LA. I ovaj, ja se vraćam sav utučen, a u to vreme sam u punoj snazi, umnoj, fizičkoj, sve na znam. Pozicijom, sve znam, imam novca, stvaram novac, pravim drugate bogatim, umno, materijalno. I on meni tako nešto da kaže. I sad ovaj, ja razmišljam, radim, vraćam se u Nemačkoj, pričam svojim saradnicima otvoreno kako je bilo i ništa. Tu nema nekih šansi. I ovaj, prošle možda jednom, dve, tri nedelje, ja sedim, ovaj, došao u jedan pogon, razvojni pogon, da obično ujutru sam rano dolazio kod njih, jer ovaj, tu započnem svoje radnje prostor, pa ovaj, svoj radni dan, pa posle idem u svoj biro ili u obilazak proizvodnje. I ovaj, oni sede, piju kafu i ovaj, jedan maše ovog danas kad kupite ovaj, kilogram kafe ovaj, za ove automate, za espresso,
vi vidite da je to nekakva sijajuća folija sa jedne strane, a drugi je nekakav papir i nekakva plastika. I meni jedan razvojni inženjer ispražnjuje onu kesu sa kafom i meni kaže u jednom trenutku, kaže, šefe, pa pogledajte, kaže, ovo, što mi ne bismo stavili aluminijum s jedne strane, a s druge strane prekrijemo debelom nekom folijom i maskiramo i smanjimo magnetizam. I meni sine glava, kroz glavu, rekao, bravo, Herma Gerke se zvao taj razvojni inženjer, super ideja, onda mi je došlo, blic je došao. Čut kafe. I kafa, pakovanje od kafe je bilo rešenje za čitavo litijumske baterije koje se dan danas koriste i prave o tome, a s jedne strane je aluminijum koji se preslači određenim filmom koji je vrlo provodan, da ima veliku električnu provodnost da biste imali dobar kontakt, a s druge strane je izolator tako da nemate veliki elektromagnetizam, to je praktično nulo. Još kad se to posle dalje usavršilo, onda dovodi se na nulu. A mi pravimo brzo prototipe, ćutimo, ništa ne objavljamo, patentiramo, za 6 mjeseci smo možda objavili preko 100 patenata, prijava, ne patenata, ali još prijava, i ja njega zovem, stvarno, i on se jave. Da, i kaže, see you in Paris. Reko, kada? Kaže, kad ti hoćeš. Reko, za 7 dana, kaže, ok. Ja odlazim tamo za 7 dana, mi se srećemo. On mi potpisuje odmah investicije od $500,000 za alate, što je to trebalo da se pravi, i tako počinje naša storija. Znači, ipak je bilo moguće da se napravi. Ipak je znao bilo moguće. Da... verovatno nije, on nije znao. Pričali smo o storiji, posle smo se dugo vremena smijali, posle kad je umro, napisao sam ono njegovoj poznatoj knjizi, kad su svi davali utiske tu malu našu storiju, kako je bilo, šta je bilo i kako se rodio mali telefon. A vi znate prve telefone kad je Nokia, koja je to vreme carovala početkom telefonima, da ste mogli da izvedete battery pack i da ga uzmete jedan, onaj drugi punite. A on je uveo to da više ne može da se vadi, da nema menjanja i da ti ne možeš da viriš unutra ni da znaš staviš karticu onoliko koliko ti treba i to je to je. Tako da su to sve story gde sada još jedna pouka za mlade, a verovatno u životu, posebno u životu je sve moguće. Budite spremni na sve, razmislite, saslušajte dobro. A i ono što je nemoguće izgleda neki put i moguće. To je moja životna pouka. Tako da danas ništa ne bih rekao da je nemoguće, a u principu sve je moguće, sve je za ljudski mozak koji mora da kažem je istovremeno ograničen za određeno vreme, za naše stvaralaštvo, jer ne bi to sve toliko dugo trajalo da smo mi u stanju tako brzo da stvaramo ideje, tako kreativne ideje da stvorimo i tako brzo ih primenimo. Tako da ja, druga pouka da biste došli do uspeha ili vašeg ličnog uspeha, radite ono što je odmah primenljivo. Šta to znači? Pa ja ratujem sada, trenutno već 10 godina, ratujem sa... nemačkim profesorima u jednoj temi. Svi pričaju motivation, team motivation, kako da motivišeš nekog drugog, šta treba da uradiš da bi ga iscrpeo do kraja i ostalo. Ja sam zagovornik jedne druge ideje, ja kažem, niko mene ne može živi da motiviše, ali mene može neko da mobiliše. Kad mene neko mobiliše, ja počinim nešto da stvaram. Kad nešto stvaram, dolazim do određenog uspeha. A taj uspeh je ono što me treba i to je ono self-motivation. Znači, ta samozadovoljstvo koja, kad dolazeći do uspeha, bilo kog uspeha, da li je to fudbal, da li je to košarka, da li je to nauka, da li je to vožnje, na primjer, ili bilo šta, onda dobijam ja tu energiju i to ja zovem mobilizacija uma i mobilizacija kreativnosti. Tako da, ja nikoga još nisam ni čuo ni video kako ja mogu da motivišem vas da vi napravite dobru emisiju. Ali može neko od vas mobiliši da kaže, aha, imate najbolju možda tehniku za snimanje ili možda imate, šta znam,
post-production koja je najbolja, pa da to sve predstavite na neki način ili možda predstavite u 3D ili šta znam, i onda vi to uradite i dođete do svog uspeha i te samo motivacije koja vas tera dalje da radite. Znači, ona naša stara, gledajte ono što radite da biste dođete, jer je život prekratak, znate. Ako pokušate, i sada znam, mora da sada priznam da sam ja jedan kritičar pojedinog dela nauke u Srbiji ili naučnog sveta koji zagovara temu da je Srbija u mogućnosti da se bavi osnovnom naukom. Ja mislim da je to nemoguće, jer imamo ograničen broj ljudi, jednostavno iz kvantiteta se rađa kvalitet, drugo, resursi. Drugo, mi nismo ti koji imaju mogućnosti da toliko investiraju, a za dobrobit svetske nauke ja mislim da mogu samo 4-5 zemlje ili zemalja da radi, da daju svoj nekakav doprinos. A naša trenutna preokupacija ili za sljedećih 20 godina, dok ne dostignemo određeni level razvoja, treba da bude i radimo što pre ono što nama treba, što treba našoj privredi, što treba našoj industriji, što treba našim ljudima. I što isplatio. Da bismo videli praktičnu primjenu. Jer bez praktične primjene i koristi nema ništa. Ja ne mogu da zamislim da, na primjer, danas mora da uvozimo mi Milka čokoladu. Da li ta, jer ako naša deca danas jedu Milka čokoladu, da li su ona pametnija od moje generacije koja je jela samo lešnik bombone? Ne verujem. Ali ne mogu da isto smislim da nema mladih koji bi napravili jednu fabriku od tog prostog kakao ili ne znam čega već, i da imamo svoju fabriku čokolada. Zašto ne bismo napravili pritisak na one uvoznike koji to radi da bi samo zaradili novac? Ili daću vam sada, pravio sam skoro nekakvu lovačku kuću, sobu u svom selu, okove za prozore, brave, ono zatvaranje 3-4, to uvozimo sve od Italijana. Zašto? Kad imamo toliko pametnih glava, toliko pametnih majstora, toliko pametnog naroda koji ima dve desne ruke, da možemo to sve sami da uradimo i da sigurno pokrimo taj deo tržišta. Onda pogledamo, sada se počeo samo nešto da pratimo voćarstvo, destileriju, rakije i ostalo, koliko hemijskih preparata, koliko naših dobrih hemičara ima, mi uvozimo, sve su moguće supstance uvozimo i onda ih samo prepakujemo u litar, dva ili 100 ml. Nenormalno za mene. Znači, toliko ima prostora za vas, mlade, da postanete kreativni, da ostvarite vašu kreativnost i da zaradite ono što vam treba, jer sad je, čini mi se, vreme gdje to možete da uradite, iako je tu konkurencija, ali vi će sigurno to da uradite bolje, brže i jeftinije, to sam siguran. Znam da mora da uvozimo ove osnovne supstance, ali kad pogledam koliko oni zarađuju, koliko marže prave samo na pakovanju, od 1000 litara napravi 1000 flašica po litre, na tome zarade, pa zar je to nekakva mudrost? Da li mora malina da se izvozi, zašto ne može da se upakuje, da se napravi nešto nje pa da se izveze kao 5-6 puta skuplje, već moramo da izvozimo sirovine. Jasno je to sada. Sad sam sa zadovoljstvom protio rade taj Sirogojna, koji je jedan od većih otkupljivača u Srbiji, malina i kupina, koji je donao sušare i počinje da polusušene projekte prodaje mnogo jeftinije, mnogo skuplje. Nego samu malinu kupinu. Ja sam se oduševio, nisam ni znao da polusušena malina ili kupina četvrt kilograma košta nekih 4-5 euro u prodavnicu u Nemačkoj. Onda kad sam pogledao, onda mi je sasvim jasno bilo šta se dešava na tržištu i ostalo. A može mnogo bolje da se izvozi, ne treba hladnjača, ne treba... Jasno. I tako da tih ideja za biznis toliko postoji danas da šteta je što nisam 10 godina mlađih. Ja bi otvorio barem 10 firmi sa različitim aspektima. Šta biste radili sad da ste 10 godina mlađi? Koje firme biste pokrenuli? Da li je to IT neki ili poljoprivreda? IT, ja se sjećam u početku pre 10-15 godina koliko sam IT mladih stručnjaka barem savjetima pomagao, upućivao, bodrio, usmeravao.
Čak su mi neki tražili da im budem zaštitni znak, da im otvorim vrata kod klijenata u inostranstvu i ostalo. Ali nije tu samo IT. IT je za vas kreativne. Vi će da sednete vrlo brzo da napravite biznis model i ostalo. Ali ja kad pogledam čitava mašinska industrija, čitava hemijska industrija, u principu ja vidim prerađivačka industrija. Spomenuo sam malo pre Milka čokolade namenu, jer znam da svi to znaju, da svi to kupuju kao neki bog zna koji produkt. Znate. I danas ako krenete u goste, ne ponesete 100 grama kafe, Milka čokoladu, ništa niste uradili. Barem u mom selu. To je bilo i ostalo. I znači, to su sve one stvari koje vrlo brzo mogu da se realizuju. Sad gledamo ovu vašu sliku. Koliko mi imamo obdarenih umetnika, znate. To treba isto realizovati i ostvariti. To je razlika, ja znam, na primjer, da napravim sliku, umetnik sam, ali ne znam da prodam. Isto, znam. Naučnik sam, ali ne znam da napravim inovaciju, nešto što će neko kupiti i da se zaradi novac na tome. Fali taj biznis deo nekako u cijeloj toj priči, u edukaciji. Gdje ste vi naučili generalno, kad ste vi krenuli, ušli ste u nauku, da budete naučnik i... U kom trenutku ste se odlučili, ja hoću da budem inovator, hoću da radim biznis, da stvaram nešto, ne želim samo da radim u laboratoriji? Pa ja mislim da to dolazi samo po sebi, ali taj deo znati prodati je stvarno jedna velika veština. I ja uvek kažem svojim prodavcima, za tu i tu cenu mogu ja da prodam, onda tebe i ne trebam. Jer ja sam se naučio da sprovodim neku filozofiju high quality for high price. I to je moje pravilo i nikako neko ne može da me odbrane od toga. Možda je i pogrešno za Varto i za Ari. Nije pogrešno jer sam ono usmeren u tom delu. Pa i Steve Jobs tu filozofiju gura. Da. On ima još, on je nadmašan. Ja mislim da nisi rodio čovjek koga ja znam, možda ih ne znam sve, ali vjerojatno ne, koji je toliko marketniški i koji je bio toliko ubedljiv i koliko se identifikovao sa ti tvojim proizvodom. Kao on, i držao je do toga. I znao da je ubedi svakog. Vi možete da zamislite, iPhone je danas taj prestiž objekt za sve vas mlade. A do pre 20 godina niko nije znao za iPhone ili za Apple, znao da. I to je toliko uspjeh, a to je samo jedna marketinška, ne, napravio on dobar dizajn, dobar kvaliti produkt, to je došlo kasnije. Ali znao da proda. Ali znao je toliko taj marketing i sales i mogo je u malim prstima. E sad da dođemo na ovo vaše pitanje. Ako vidite da niste u stanju i da niste komunikativan, da niste, da ne možete da branite, da ne možete da se identifikujete sa onim što radite, nađite prijatelja, poznanika, druga, speaking partner, stranca. Ko zna da proda? Ko zna da proda i podelite taj share. Onda vi morate da uradite, da se odreknete toga i vi se uspostavite taj kontakt da imate podelu posla i podelu rada. A danas ja mislim da svako od nas ima taj talent, barem na balkanskom području, jer mi se učimo od malih nogu, devojčice su najlepše od kako počinju bake da im pričaju, majke i ostale, dečaci su najpametniji, najsposobniji, sa 5 godina već voze automobile, traktori i ostalo, sviraju klavire i to. Znači, to je nekakav povod i nekakva dobro okruženje da neko počne da razvije i taj talenat, da nešto predstavi, a kad znaš da predstaviš, onda znaš da prodaš, jel to kažem. A treba pospešivati, možda mi trebamo ili vi vašu decu kasnije da pospešite, da im ne date sve, već da ih naučite da cene. Da naučite da znaju, pa čak i sa vama da se ubeđuju. Ja sam to primijetio, na primjer, kod moje ćerke, ona je počela sa 4 godine, iako nije u pravu da se ubeđuje sa mnom. A ja ću da vam kažem kako sam ja naučio i šta je mene nateralo da budem, da možda taj deo, prodavački deo usavršavam kod sebe. Ja se sjećam, ja sam hteo da zaradim novac 7 godina
i jedna komšinica je prodavala buketiće cveće. Ja sam onda naterao tu baku, što je bila naša komšinica, ni stepenice koje je 20 cm dugo kroz dvorište, da mi posadi karamfiliće. Ja sam tu uzimao i subotom, nedeljom nosio na pijacu i rekao, karamfiliće, karambuketeće, buketeće za jedan dinar. A moja sestra se stidela toga. I ja se vratim kući sa 100 dinara ili 200 dinara, što je bio ogroman novac. I tako sam svake godine zarađivao, ti karamfilići su cvetali, ja sam tu baku uvek terao da mi sadi. Ja sam zarađivao i onda sam znao, kad ide, oni su se smijali i opet moji, čak neki moji nastavnici, kad sam moju učiteljicu rekao, jo, pogledaj tvog Dejana prodaje karamfiliće na ulazku u pijac. Kao da je to nešto ružno. Da, kao da je kriminal. To je bio neki smak sveta da sada Ilić, mali Ilić prodaje, a otac i majka mu prosvetni radnici prodaje karamfiliće ispred pijace. Znate? To je taj mentalitet, ono da... E sad, a ja sam to uradio zato što sam hteo da imam svoje novace. Moja sestra se stidela toga, na primjer. Znači, kad danas zapošljavam narod i pitan ga kad je prvi put dobio osjećaj da zna da proda, to je moje standardno pitanje, kod svakog direktora, kod svakog poslovođe za određene pogon, kod svakog, da li je R&D, da li nije, da li je logistika, da li je proizvodnja, ja ga pitam, kad si prvi put dobio osjećaj da naučiš da prodaš? Kada on počne da mi kaže, na fakultetu smo učili to i to, ja kažem, pročito sam, kažem, doviđenja, hvala, vidimo se sljedeći put, a možda i nikada. Ali kad neko počne da mi priča story ili tako, onda se zainteresam i ostalo. Znači, te osobine treba od malih nogu podsticati, usavršavati, jer to će svakome da treba. Kao i učenje jezika, znate, sad svi znamo, da dajemo decu da uče drugi strani jezik. Pre 30 godina, em što se nije imalo mogućnosti, em nije bilo normalno, ali danas je normalno, tako. Tako će da bude i ovo, da dozvoljavamo deci da počnu da vode besede s nama, da se raspravljaju s nama, iako oni svakoj put nisu pravili, to stiču te navike, taj odnos, taj relationship. Ubeđivanje. Da. Ubeđivanje, jer svet nije tako human prema svima. Da, i ne možemo ih razmaziti da kad izađu taj pravi svet. A u kom trenutku prelazite u kompaniju ARI, najveću za proizvodnju filmskih kamera i rasveta? Znači, iz Varte prelazite u jednu skroz, da kažem, drugačiju oblast, kad gledam iz ove perspektive, filmske kamere, Hollywood. Pa tu su opet nelogičnosti u mom životu, jer na samom uspehu, na samom mogućem uspehu u čitavoj elektrohemiji, svetskoj nauci, u tom delu te elektrohemije ostalo, gde se osjećam vrlo ponosno, vrlo jakim, vrlo stabilnim, dobijam nagradu Nemačke privrede, to jest Nemačke vlade, kao najbolji inovator godine. Sad se više ne sećam kad je bilo 2006. možda li 5, jer sam dobio najviše nemačkih nagrada. To je svih 5 nagrada koje do danas nijedan Nemac nije se približio tome, a kamoli stranac. Poslije ću možda o tome, ali to je, se malo se hvalim time. Dobijam i to se sastaje čitava nemačka privreda, nemačka vlada, 1100 najmoćnijih industrijalaca je pozivan u to vreme u Frankfurta OPA, jedno veče gde je gala i čitava nemačka vlada dolazi i meni uručuje nagradu ministar za ekonomiju i privredu, Mihael Klos. On dolazi iz Minhena i bio je ministar prezident u Bavarskoj i u nemačkoj vladi za privredu i ekonomiju, ili tako nešto se zvalo, ali bio je dvostruki ministar. To je dupli, prvi jedini koji je ostao dupli ministar, do sada ja koga znam. I onda ide onaj promotivni film, šta se uradilo, kako se uradilo, ko je Dejan Ilić iz Srbije, bla, bla, bla. I to traje 30 sekundi. I on meni, ja stojim pored njega, stojim još onaj spika i on meni kaže, nemojte zaboraviti, ako se odlučite da napustite Schwabenland, tako se zvao deo Stuttgart ili gde je Stuttgart glavni grad, Schwabenland, kaže, javite se meni. To je bio februar mesec i ja čujem da
kao današnji, na primjer, EPS u Srbiji, Bavarska se odlučila da proda energetski kombinat, čitav energetski kombinat, kao, na primjer, veličine EPS-a u poređenju, ali je mnogo veće za Bavarsku, i da će da investiraju u novu čip fabrik, Infineon, na primjer, koji se tada zvao, nisi ni znalo ime, ali posle se zvalo, i da će da traže praktičnu primjenu tog čipa. A u to vreme ja radim sa Intelom, ugrađujem prvi čip u bateriju za nekakve sasvim drugačije stvari, i mene to oduševljava da se napravi jedna čip fabrika, što je bilo nenormalno pored velike konkurencije iz Japana, Tajpeja i Amerike, da se napravi u Minhenu. I oni stvarno prodaju to, što nisam verovao, energetski kombinat, to su bile milijarde, ulažu, i sad je bilo pitanje gde bi taj čip prvo mogao da se primeni. I mene direktor jednog Fraunhofer instituta, profesor Bullinga, me poziva, koji je počasni doktor nauka u Novom Sadu, Nemac iz Stuttgarta, a poziva me i kaže, šta vi mislite o ovome, šta biste vi pravili, da li treba varti čip i ostalo. To je bila tema. Mi se susrećemo na jednoj večeri da bi izmenili iskustvo i ostalo. I on meni kaže, a što ne uzmemo mi da pravimo čipa za jednu kameru? Ja se oduševim. Novi izazov. Ništa, jer ovamo si kralj, ja ću da ostanem večni kralj, po znacima navoda, više ne može. Kraljevstvo može samo da se raspadne ili produži, da traje, rekao. A čip mi je uvijek oduševljavao, jer ja sam mislio, oni ljudi, i dan danas smatram, oni koji rade u čipnoj industriji, da su mnogo kreativni nego ljudi iz elektrohemije ili baterijskoj industriji, jer oni imaju svakih 6 mjeseci novi čip, a ja svaku godinu dana novu bateriju, ili svake 2 godine. I sad ću ja da se oprobam o tome, a drugo, Minhen je bliže Srbiji, i ja u to vreme se prvi put ženim. Žena mi da u to vreme dolazi iz Srbije, rekao, ja sam još samo na 900 km od Beograda, tamo dobro je. Ali ništa ja ne pričam. I ja razgovaram sa njim i rekao, Herr Bullinga, a on je veliki profesor, pričat ću vam jednu story šta mi on ispričao, kako su se nekad radnici zaposlavljali kod Daimlera, kod Mercedesa. I ja kažem, profesore, pa znate što rekao, ja ću sad da uzmem da pozovem Klosa, on mi rekao, gde ćeš da pozoveš ministra, pusti njega, daj prvo mi da se dogovorimo šta će da radimo, poslije mu kažem. Ja ne budem lenji, ja kažem, pozovem ga, i on, sekretarica, ko ste vi, šta ste, ono, ministar mi je rekao da mu se javim lično kada joj budem. Kaže, dobro, reći ćemo. Prošle 7 dana, zove mene ministar. Ja se iznenadio, drhtim na telefonu. I on kaže, dođite preksutra. Ja hvatam voz, idem za Berlin. I on meni kaže, to radimo. Kaže, izaberite šta hoćete da radite. Ja stopao ga gledam, ne mogu da verujem. Ali to je obično sve što je jednostavno i sve što je dobro mora da bude i s jedne strane primamljivo, a s druge strane jednostavno ispričano da biste vi zagrizli do kraja. I ja uzimam poziv i kažem, razgovarat ću ja sa još Bullingom, kaže, da, čuo sam za Bullingom, kaže, on isto iše, dolazi iz vaše republike, rekao, da. Kaže, ali njega će da premestimo, Fraunhofer institut, kaže, će da premestimo sedište iz Stuttgarta u Minhen, a Stuttgart i Bavarska i Baden-Wittenberg, gde je Stuttgart glavni grad, su, na primjer, u nekakvoj konkurenciji, pozitivnoj konkurenciji, kao Hrvatska i Srbije, znači. I jedni drugi su veliki, ponosni i ostalo. I svi su jedni, su uvijek bolji od onog drugog. I on mi kaže, pa i njih će da preselimo mi za Minhen. Ja nisam verovao. I onda se stvarno da je desi posle jednom nekoliko meseci. I ja odem i on kaže, ma ima to jedna firma, kaže, koju će mi da otkupimo i će da radimo. A firma ARI je skraćenica od Arnold und Richter, to su osnivači firme ARI, koja pravi prve, najbolje do tada i danas, najbolje analogne kamere za high-budget film. Svi veliki filmovi koji su snimili... Koriste njihove kamere. Njihove kamere, nema drugih. I najveća konkurencija je Panavision, ali Panavision kupuje od ARI-a kamere, pa je dalje iznajmljuje. A onda se Panavision kao iznajmljivač kamera i svetla i svih ostalih elektronskih delova je uvek tu.
I u Hollywoodu je broj jedan, jer tamo i sedi, ali ovaj proizvođač njegov je Ari. I, ovaj, i mi gledamo gde će, šta će da se primenjuje, a meni je uvijek interesovalo gde će taj čip prvo da se primeni. Mi gledamo kod kamera. I onda mi imamo jedan park, ali ja gledam ovo Ari. I ja se odlučim tamo kad dobim od njih jednu ponudu koju stvarno nisam mogao da odbijem, finansijski. Ovaj, toliko me je zagulicala da sam rekao, Bože, slatki, da li je narod pametan, da li je toliko pametan da plati jednog seljaka, toliko je. I ovaj, ja opet pitam za bonus, neću ja veliku platu, hoću ja bonus. Procena, hoću, znači? Da, procena. I uvek hoću ja bonus i hoću procena od profita. I moram da priznam sve što sam predložio, dobro, ja nisam bio skroman toliko, ali sam na neki način bio skroman. Posle u drugom pregovaranju nisam bio problem, sam bio konstantan, hoćete toliko, hoćete, nećete, i uvek sam radio za taj bonus, što se isplatilo kasnije. I ja počnem preuzmem Mari, ovamo nadgledam kako ide sa, kod Infineona, kao savjetnik, gledam kako ide, ja se uklapam vrlo brzo, i pričam jednu story za vreme ručka u firme Ari, koja se nalazi u centru Minhena, Türkenstrasse, to je pored one velike kapije, istorijske kapije na ulazku u Minhen, na samo 50 metara, i čitav je blok, firma tu se proizvodi, tu se razvije i ostalo. Ja pričam na jednom ručku, a dolazim već kao prvi čovjek. Tako sam i postavljen, ni tako sam se i postavio, ali došao sam da bi napravio ovaj čip i da bi napravili prvu digitalnu kameru, jer u to vrijeme bio digitalni fotoaparat koji je svako imao za $200, ali nije bilo digitalne kamere. I ja tu prenosim svoje iskustva, ono što sam ja imao, donosim nove materijaline koje sam sa polimerne strane primjenjivao za litijum polimerne baterije, donosim bateriju i stvaramo vrlo brzo Ari Flex ili D21 ili današnju Alexu, koja za samo 2 godine ugleda svetlost dana u Hollywoodu, onda je počelo da promotion i ostalo, i tako je počelo da se stvorio. Za tu kameru dobili Oscara u Hollywoodu? Ne, dobio sam, tehnički Oscar sam dobio za svetlo koje najbolje imitira sunčeve zrake, a to svetlo ili osvetljenje se primijenilo u Golden Eye za James Bond film. Aha. Te godine, to je bio sad treći od pozadi, Golden Eye, ne znam. Otprilike. I to je bila velika promocija, a Ari je dobio za posle toga Oscara za desetogodišnjeg Oscara za sva tehnička dostignuća, i uključujući i digitalnu kameru. Tako da ja kažem, taj Oscar mi možda ne znači toliko ga ne ističem, ali biti, nije loše biti tamo jedan put, ali ne mnogo više. Jel bio dobar osjećaj? Pa ne, to je u Kodak teatru. Svi su onako, tada su normalni, jer su između sebe, svi ti veliki, ja ih i ne znam sve. A posebno, nisam završio ovu priču, kad sam otišao za vrijeme ručka, vratit ću se na dodelu Oscara, ja ispričam svoju iskrenu story, a to je bio naslednik, jedan od naslednika Arija, da ja u životu nijedan film nisam odgledao do kraja. I ti me film interesuje. Mora da priznam, i dan danas me film interesuje. Ja nemam mnogo strpljenja da odgledam film, znam da se promotion radi, pažnje se ostvaruje za prvih 20-30 sekundi. Ako tada mi ne osvojite moju pažnju i moj mozak, onda to je to. To je to. Ne dešava se više mnogo posle kod mene. I oni meni to uzmu na neki način za zlo, kako ću ja to da radim, ali posle su vidjeli da su došla tehnička dostignuća, onda smo napravili prve digitalni kopira, prve digitalni skena, koji postavili smo po jedan isto u fotokinoteci tu kod nas u Beogradu, posle samo godinu, 2 dana, tako da može da se umnožavaju, celulita više nema, skeniranja filmova više nema, na analogan način, to je sve digitalno postalo, tako da je to pravi bum, za koji nije toliko poznat, ali koristi jednoj određenoj industriji, koja za mene i nije neka naročito industrija, ali je velika, veliki motor, i naravno svi znaju za Oscara i za hollywoodska događanja u Kodak teatru. Tako da kad su oni otprilike između sebe, i kad se otprilike zna se ko će, ko je veliki kandidat, još da, u te večeri, pre nego što se uđu u salu, tada je malo veća tenzija, a posle onda neka, su popili prvi viski, onda je
sasvim normalno, sve je normalno, ko kod mene u selu je. Jeste znali vi te glumce, pošto ne, ne pratite? Ja, ne, znao sam neke od njih, jer sam bio na snimanju nekoliko filmova, imao sam s nekoliko većih problema sa kamerom, kad smo uveli D21, na primjer, gubili smo crvenu boju, onaj osjećaj prirodne crvene boje smo gubili, nismo mogli dobro da je imitiramo kao u prirodi, pa onda smo gubili dosta, bilo je dosta poteškoće prvi dve godine, i onda sam dosta proveo vremena na stage-u, na snimanjima, da rešiš nekakve finansijske probleme i ostalo, tako da... Ušli ste tu svet filma već. A ne toliko, toliko da bih ja njih sve znao, niti su me oni interesovali, ali reditelji, snimatelji, to su bili krug, ali kad se priča s njima, onda su tu i glumci. Mada oni su uvek u prvom planu, što je normalno, ali ja sam više živeo i voleo da se sretnem sa ovima drugima, nego, ali oni su bili tu pa tu. Kad se snima neki film od 6 mjeseci, oni su svi zajedno, ti ne možeš da pričaš sami, onda oni pričaju kakav osjećaj imaju, šta imaju i ostalo, i ti to slušaš i gledaš kako možeš posle da ispraviš u tehničkom pogledu. Na kraju vam nisu uzeli to za zlo što niste ljubitelj filmom, kad su vidjeli rezultate koje ste im napravili? Pa nisu uzeli za zlo, ali ja se ne upuštam u diskusija, bežim od tih diskusija sa filmadžijama, sa rediteljima, jer to nije moja struka, nije moj domen, i ja njima skidam kapu, divim se njihovom strpljenju, njihovom kreativnosti, ali ne više od toga. Ne, mislim, osnivače Arija koji ste... A, na osnivače Arija, pa dobro, taj sin je ubrzo otišao za Ameriku, tako da on više nije imao uticaja u firmi i nije bilo nekih većih trzavica sa te strane. I na kraju se taj bonus dobro isplatio? Krenule su inovacije? Pa uvek je to bilo do sada na neki način pozitivno za mene, mora da priznam. Je li to savjet koji dajete ljudima? Ako veruješ u to što ćeš ti napraviti, idi uvek na procenat, na bonus, nemoj da se fiksiraš ono sa platom, jer ako ćeš napraviti nešto veliko, što ne bi bio to procenat, ako si siguran? Pa evo sada pođemo na ono, možda je jednu sledeću onu viziju što sam ja pričao na početku, pa da povežem sa vašim pitanjem. A ja pretpostavljam da je najbolje ovako da kad podelite životni period do 30. godine, ulažite u sebe, u obrazovanje, u znanje. Od 30. do 40. tražite da napredujete u svojoj firmi, u tuđoj firmi, da osvajate poziciju za pozicijom, da dostignete što više možete. Od 40. do 50. gledajte samo da kasirate. I od 50. se polako spremljate za penziju. Znači, vi ste sad u tom periodu za penziju kad se spremate? Ja se spremam za penziju, totalno. Ja bih sada, rekao sam i nemačkoj vladi, jer nadgledam trenutno izgradnju baterije za elektromobile. Pre jedno, ne znam, u oktobru, novembru, kad je bila ova korona i ostalo, otišao sam u vladu Nemačke i onda na jednom razgovoru sa ministarki je rekao, koliko ja vama treba da platim, da vi mene pustite da odem ja mirno da sačekam moju penziju, jer meni do penzije treba nekih još godinu, 2-3 dana, ne znam ja koliko, a i ne interesuje me to, da ja odem, da ne mora da dođem na termin, da ne mora da budem na telefonu, da ne mora da idem na sastanke, molim vas koliko ja treba da platim ili mesečno ili od jedan puta da ne dolazim. I ona meni kaže, gospodin Iliću, ja bih tako uradila, kaže, ali ima, i to sam dobro zapamtio, ali ima još uvek naroda ili ljudi koji naše iskustvo hoće da saslušaju i kome naše iskustvo treba. Tako da ja kažem, moje iskustvo pametnima, bogatima ne treba sigurno, ali onima koji to hoće da budu, možda po neki put čuju moju story, moju priču, moje iskustvo, pa onda uzmu taj deo što im treba za nekakve kasnije odluke. Napravo ne mozaiku kome ste pričali. A kad pričamo o tim mentorima, rekli ste da niste imali formalnog mentora. Od koga ste najviše učili, od tih ljudi iz sveta biznisa, nauke? Pa, ja sam rekao da nemam nekog uzora. Da, uzora. Ali pošto obično je mentor za jednog muškarca, možda je otac, stric ili njegov prijatelj. I pošto sam ja bio vani, ja sam se vrlo brzo imao sreću da dođem u kontakt sa
jednim poznatim nemačkim privrednikom, čovjekom i političarem, profesorom Lothar Späth, koji je pre nekoliko godina napustio nas, nažalost. On je bio 16 godina predsjednik Baden-Wittenberga i na poznatom kongresu CDU, Kristijanske demokratske partije Unije, u Bremenu, je hteo sa svojim drugarima da sruši Kohla. To vam pričam. Helmut Kohl, da? Da sruši njega koji je do tada vladao. Iz iste partije dolazio, ali Lothar Späth je sa svojim drugarima veče pred sastanak. Hoću samo da kažem da toga ima i u Nemačkoj. Nije to tako sve zlatno. Da, samo kod nas. Ne, da je samo kod nas sve loše, nego i tamo ima. I onda nije uspio i onda se on ga je stavio na led i sa dobrim oštećenjem ga je povukao ili maknuo iz političkih zbivanja Nemačke. On je postao posle privrednik i moj najbolji speaking partner. Ja sam vrlo često odlazio kod njega. Imao sam tu čast da me njegova supruga zavolela na neki način. I onda sam imao otvoreno svetlo i bilo šta da je trebalo ili da se konsultujem s njim, da ga pitam šta bi on uradio, kako bi uradio. Onda sam imao otvorena vrata i to je bila velika moja sreća. Malo bolje smo se upoznali kad sam dobio prvu najbolju inovaciju u Nemačkoj, koju je, tu organizaciju je on vodio u to vrijeme, onda smo se sasvim dobro upoznali na najvišem vrhu, Zugspitze se zove, na Alpima u Nemačkoj, i gdje smo imali jedan mali incident, lift nam nije radio, mi trebalo se spustiti, a bilo je već kiše i snege. I ostali ste. Proveli smo malo više vremena gore u restoranu, bez struja, ali uz čašu vina i ostalo i lepo druženje. Mogli ste da se ispričate. Imate preko 680 patenata, jel možete to sve da popamtite? Koji je tih patenata ono najdrže ako možete da izvući? Jel imate možda neki patent na koji ste posebno ponosni od tih 680? Pa sigurno ne mogu da popamtim, niti znam, ali znam da svi ti patenti nose moj nekakav rukopis, nekakav moj potpis, a svaki od njih u određeno vrijeme bio značajan. Jer patenat kao patenat, on ima određeno određeni rok trajanja, tako da kažem, posle dolazi onaj novčani deo, ali više se radujem da moji advokati znaju više o tome nego ja. Nije ni bitno da vi znate. Da, oni se brinu o tome. Tako. Ako advokati znaju, pošto ste iz tog sveta, u kom smjeru ide ono tržište električnih automobila? Radite u Nemačkoj na tome, savjetujete vladu. Kako vidite budućnost? Bila je velika euforija. Merkelova je osnovala 2010. godine, kad je posle dve godine prvog mandata, čini mi se, osnovala jedan tim koji dan danas postoji iz elektronskih bosova iz autoindustrije. I jedan tim tehničara gdje ih je nas sedmorica radi, svako je zadužen, jedan za motor, drugi za šasiju, treći za ovo, treće, i ja sam zadužen za taj deo, savjetovani deo za baterije. On je izašao jedan veliki projekat sa 9 milijardi investment i financijske pomoći firmama za auto, za motor, i 2 milijardi za baterije. Jer Merkelova je rekla da hoće do 2015. godine, koja je nažalost prošla, to je bilo 2012. da vidi 1 milion elektroautomobila na nemačkim autoputevima. To je baš zahtevno. Pa u to vrijeme je izgledalo dosta obećavajući, jer je svijest građana i euforija građana bilo ogromna. Čak po nekim anketama, 12. godine 46% materijalno obezbeđenih Nemaca je želelo da ima jedan elektroauto. Da li će to da bude, jer mi znamo da u Nemačkoj jedan automobil za nemačku familiju je jedna beba. A ja ne znam, ja mislim da svaka familija ima barem u prosjeku po dva automobila. I ta euforija je bila ogromna i svako je verovao to. Mi smo svi verovali, svi smo radili, imali smo toliko novca da nismo mogli ni da potrošimo. Ja se sjećam za baterije koliko je bilo, da stvarno mi nismo koliko je dobijeno, nismo mogli da realizujemo u tom kratkom periodu od dve godine.
Tako da tome nije falilo. Falilo je dosta te ljudske pameti, što sam malo prije pričao, da to sve u kratkom vremenu realizujemo i te nanomaterijali ili nanočestice nateramo da rade ono što od nas svako očekuje, da jedna baterija bude na prvom mjestu sigurna, na drugom mjestu da safety efekat, da bude sigurna, pa sigurna, prvo sigurna, pa opet sigurna, i da se vrlo brzo puni. I te dve stvari ne idu vrlo lako sa strane fizike ili fizičke hemije, ne idu jedno sa drugom, a posebno ne obe i u kratkom vremenu. Tako da danas, i kad biste dozvolili da ta baterija košta 3, 4, 5 hiljada eura, što je u početku isto stvarno koštala toliko, opet nismo bili u situaciji da napravimo da se jedna baterija za sat vremena puni. Gorivo natočimo 10 litara za 3-4 minuta. Ali ima onih koji su bili spremni da se suoče sa tim problemima i da uzmu u koštanje taj problem, jer su rekli, aha, vozit ću nekoliko sati, neću da vozim po brdima, neću da vozim mnogo brzo, za gradska život uštine, da. A to mi je sasvim dovoljno. Za drugi auto to je sasvim dovoljno. Sad govorim sve iz nemačke perspektive. Tako da i danas kad pogledate imamo dosta dobrih rješenja. Kada će stvarno doći do većeg broja automobila na nemačkom ulicama, ja sam postao malo skeptičan, ali mi imamo već 2020. godinu i možda imamo sada 1 milion, ali to je još uvijek premalo za ono što se očekivalo i kakva je bila euforija. Današnje marketinška ispitivanja govore da od onih 46% koji su hteli da imaju elektromobil je spao samo na 16%. Pa šta je doprinalo tom brzom? To razočarali su ili? Ne, nije to neko razočarenje, ali imate, počela su druga ekonomska merila. U međuvremenu mi dobijamo male automobile sa 3 litra potrošnje. I vi sad kad pogledate cijenu elektromobila i 3 litra koje možete da kupite za 10.000 eura i da nemate nikakvih problema. Garaža, napolju, stoji drugi auto, ostalo. Zgodan, mali auto, perfektno napravim, perfektno dizajniram, mnogo manje troši. Sad je benzin, čini mi se, 1.20, 1.15, u Nemačku 1.20 uzmemo. Vi uzimate 3 litra. Bumbun. Nemate nikakvih logističkih problema. Ovo je samo jedno pitanje logistički, da svaku u garaži preko noći ostavi da neki put zaboravite, neki put uradite ovo, a ovo ne treba ništa da radite. Sednete kad treba da tankujete. Znači, napuniš 20 litra, ima da se voziš ne znam koliko nedelje. Znači, to je jedan od problema. Jedan od razloga. Drugo, došli su dizajnirano, na primjer, Tesla dizajnirao automobile koji su moderni, sportski, brzi, mladi svet zauzme, ali oni su 30, 40, 50 hiljada eura. I sa te druge strane. Onda je došao Mercedes koji ima još uvek i živi od toga da proda svoje luksuzne automobile. Onda svidjeli smo, došla je Toyota iz Japana koja je najveća automobilska firma, proizvodi 12 miliona prošle godine automobila, najveća na svetu po broju automobila. Sa svojim Toyotom, električnom autom, sve lepo napravljeno, ali i opet košta. Onda su došle subvencije od države, onda je došlo pitanje, aha, a šta ćemo sada sa elektronikom ili ako se nešto pokvari? E onda tu staje sve. Još ako je hibrid, ono, kombinacija, još gore. Od toga odvraćam sve, od hibrida, nikako. Znači, ili čisto, ili ne. Ili čisto, ili i uvek da imate nekoga, nama sada ne trebaju nam više automehaničari, nama trebaju sada elektroničari, znate. Ja mogu da vam odvrnem, u jednom elektroautu Varta prodaje 22 male baterije u sklopu tog automobila. Da možete da zamijeti se koliko elektronika ima. Ako nešto rikne, da. To su male baterice, ali se snabdevaju naponom i strujom određene uređaje, senzore, transfer podataka i ostalo. Znači sada, kod elektromotora ne znam šta može da se pokvari, ali kod tih prenosnih kontrolnih delova,
Stvarno može se svašta da se desi. Pa ja znam, slučajno, vozio sam sada pre jednom, sad skoro kad sam došao, vozim auto, jedan Mercedesov auto i od jedan puta sam stao na sred raskrsnice. Ni levo, ni desno, niti da ga uključim, niti da ga upalim, niti da ga uključim, niti da ga upalim, ništa. Došla je samo šlep služba, stavila me na ovo i odvezala me. Šta dalje? I više ne znam šta se s njim desilo. Dok me nisu pozvali da, dali me naravno drugi automobil i dok me nisu pozvali da me vrate onaj. Ali to su te situacije koje čovjek više čuje, više vidi i onda postaje možda skeptičniji, a ja mislim da je cene automobila i dok ne dođe stvarno jedna subvencija od države, bit će još uvek nedostupne šire masama. Ma, on je dostupna, znate, svako može više, BMW može mnogo više da proizvede. Volkswagen takođe, ali kome će da prodaje, gde da prodaje? Pa to da. Tržište je, ta svest, ljudska svest nije. A imamo i drugi lobby koji postaje sve više u Nemačkoj, jer se Nemačka odrekla nuklearne energije. Da biste te baterije punili, potrebujemo im neka energija. Znači, mora da proizvedete neku energiju. Mora da dođe nešto. A kad nećete nuklearnu energiju, onda mora da dođe i sunca, vetra ili ne znam čega, ili biljke. Tako da tu postoji taj drugi deo lobija koji kaže, aha, s jednim zagađujemo životnu sredinu, a sa drugim čistimo životnu sredinu. I to su ti prelomni trenuci koji sada nemaju baš najbolji, najpozitivniji odjek u nemačkoj populaciji. Znači, to su generalno stavovi. Za kraj, ako možete podeliti onu priču oko story sa profesorom Bullingerom, što ste rekli. A da, to je jedna mala story. Kaže, kako su se nekad birali radnici u Mercedesu. Kaže, personalni šef stane na kapiju, jer njima je trebalo uvijek radnika mnogo. I onda je personalni šef pogledao onoga koji prolazi kroz kapiju i rekao, aha, pogledaj, ti ideš gore u proizvodnju. Dolazi drugi, pogleda njega, samo ga pogleda i ništa ne kaže, ti ideš u logistiku. Dolazi treći, kaže, ti imaš dve leve ruke, idi gore da budeš direktor. To je znači. Oni koji su dobri išli su dve desne ruke ili jednu desnu ruku, išli su u proizvodnju da prave mašine ili alate. A oni koji su imali dve leve ruke, se kaže, da menadžerišu. Da menadžerišu. Idi, kaže, gore da budeš direktor. Kaže. Znači, to je direktorska priča. I za kraj, ali imate nešto poručite? Poručili smo mnogo mladima, ljudima koji hoće da uđu u biznis, u preduzetništvo. Šta im savjetujete? Pa, usavršavajte ono gde mislite da ste najbolji. Ono gde mislite da imate nedostataka, nemojte te nedostatke da popravljate, trošite vreme da usavršite ono gde imate svoj talenat i gde mislite da ste jaki i dobri. Ako mislite da znate da pevate, to usavršavajte. A nikad neće da naučite da pevate ako nemate sluha ili niste talentovani za to, da budemo jasni. Drugo, preuzmite riziko, jer danas u Srbiji, koliko ja vidim, ali u svim sferama života, uvek ima posla, uvek ima kreativnosti i uvek otvarate svoje firme. Za one koje znaju, naravno. I oni koji možda imaju osjećaj da taj riziko ne mogu da nose na svojim plećima, budite nekakav pomoćnik onima koji znaju to i koji su spremni to da urade. Daću vam jedan primer, jedan dobar majstor za pravljanje alata i jedan dobar prodavac. Idealna sklop. Tražite partnera, ne samo onoga partnera koja će dobro da razumete, nego to partnera koji će vaše nedostatke da ergencuje, dopuni. Da. I treći savjet, da biste došli do uspeha, da biste nešto uradili danas u Srbiji, što ja mislim da može, jer je naše tržište još nije uvek strukturirano, znate. Kad se tržište strukturira, kad se uspostave kanali, onda je vrlo teško ići iz kanala A u B, a dok se oni ne postavljaju, onda možete da plivate ili levo i desno i ostalo. A treće, mora da znate da, ja sam to vrlo često radio i danas radim, još uvek, a dok se ne zadužite, ne možete ni da vratite.
Znači, da biste vratili, mora prvo da se zadužite. Znači, ne idete od tog rizika i od tog usićenja. Ja zadužio sam se kod banaka. Banke su i ovako prebogate. E sada, važno je da znate gde će taj novac da uložite i ne bežite od dugova. Ja sam ih stalno imao. Ja se ne znam kad sam bio bez tih. Bilo kad, jako sam pravio profite, još sam se više zaduživao da bi nešto drugo i nešto novo uradio i uzeo taj riziko. Tako da ta, imam osjećaj da još uvek je ta naša sredina protiv tih zaduživanja i poslovnih poduhvata generalno. Nađi siguran posao, radi. Da, a to je ono najgore. To nemojte da idite na državne jasle, bežite od toga. Nikad neće da budete zadovoljni u svom životu, to sam siguran. Mada to za roditelje izgleda sasvim primamljivo. I bežite od one story koje ja pričam, koje sam čuo na jednom kratkom putovanju. Od Smedreva do Selevca do mog dede, razgovaraju dva seljaka i jedan drugom kaže, ja se vozim u tom autobusu. Čini mi se da sam bio, završio sam samo gimnaziju, još nisam ni pošao na fakultet, ali nikada nisam zaboravio tu priču i pričam svim u svetu. Jedan seljak drugom kaže, sad čim stignem u Selevac, mora da te častim pivom. Super, častit ćeš mi pivo. Pa zašto? Ma mora da te častim pivom za moju ćerku. A šta je bilo? Kaže, našao sam im mnogo dobar posao, ne mora ništa da radi. Jel imam boljeg posla od tog posla, a prima platu. Znači, bežite od te storije, to ne vodi ničemu i to je prvo da otac traži posao za ćerku, drugo da ne mora ništa da radi na poslu, to je ona nekad storija koja je bila, mislim toga više nema, znači, gledajte i pogledajte da budete svoj čovjek i da kreirate svoju sudbinu i da je držite pod kontrolom vaših ruku ili ruku vaših prijatelja i vaših najbližih. I okružite se ljudima perspektivni, nađite dobro društvo koje će da vas gura. Bežite od lošega, ono što ostane to je vrlo dobro. A to je znači, imamo formulu za to. Hvala vam puno što ste bili gost Biznis priča. Kažem, nadam se da će mladima ovo vaše iskustvo značiti, da imaju milion poruka da primene, tako da ja sam inspirisan. Hvala vam još jednom što ste bili gost. Svako dobro i puno uspeha, puno sreće za sve. Budite zadovoljni. Hvala.